Priča o nama i ovaj divan spot i pesma Neverni beba i svako ima svoju priču, međutim, dakle, postaje se pitanje kako vodimo svoje priče, kako ih iznosimo i kako biramo ono što našoj duši prija. Dakle, postoji taj jedan engleski izraz koji je sve češći u Srba, u Beograđana, to je, dakle, ovo nije ili ovo jeste my cup of tea, odnosno moja šoljica čaja, ili pak, dakle, ovo mi odgovara ili ne odgovara, ovo mi se dopada ili ne. My cup of tea je i naslov jednog posebnog sajta koji vodi moja draga koleginica Ružica Petronijević i čućemo kako se ona dosetila baš za ovaj naziv, dakle, ali na koje načine ona pomaže kako sebi svakako, dakle, kao i svimi novinari, tako i ljudima koji čitaju tekstove. Dobrodošla. Hvala ti. Odakle my cup of tea? Ja sam dugo razmišljala koji naziv da bude i sad su mi neki marketinški stručnjaci savjetovali da mora da bude na srpskom, da ljudi ne razumiju i tako dalje. I nisam dugo znala šta ću, ali kad mi je palo na pamet my cup of tea, pošto sam to već negde čula, ta fraza već postoji kao i dio u engleskom jeziku, ja sam rekla to je to. I onda mi više posle nije bilo uopšte dileme, nije postojalo, jednostavno znala sam da je to to. I kada jedan portal i jedan sajt nosi takav naziv, onda to nekako i ulazi u uši. Međutim, smeta li ti u srpskom jeziku, u našem izražavanju, dakle, sve više tih anglicizama ili pak, dakle, potpuno engleskih izraza koje koristimo da kažemo kako se osjećamo? Ja volim da se izražavam što prostije, na srpski način, mada mi nekad upadne random. Random mi upadne u rečnik, ali mislim da stvarno imamo lep jezik i da možemo tako da si igramo reči na srpskom jeziku i da nema potrebe da koristimo engleski u nekoj velikoj meri. Postoje reči neke koje ne možeš da zameniš. Tako je, nemamo na srpskom jeziku ili nam treba objašnjenje od nekoliko reči da bismo objasnili šta je, ali svako preterivanje nije potrebno. Prosto mislim da imamo fantastične reči, lep nam je jezik i treba da ga negujemo. Kako se rodila u tebi ideja za ovakav jedan portal? Ja radim dugu ekskluzivu i tamo je sve fokusirano na poznate ličnosti. Trebao mi je mali beg od toga i od toga što nisu u zvezde. Mali onako iskorak i pišemo o stvarima koje mene interesuju i nešto što ja čitam i na drugim portalima i nešto što sam htjela da čitam, a možda nije bilo, ili da pišem na neki svoj način. I tako je sve krenulo. Zapisivala sam dugo tekstove i pre nego što je portal počeo sa radom, a onda je sve krenulo i onda je sad sve krenulo brže. Da, da, da. Čini li ti se da i poznate ličnosti sve više se nekako okreću u tom, hajde da kažemo, alternativnom načinu razmišljanja, odnosno različitim tehnikama uz kojim može da nam bude bolje? Pa ja mislim da su to ljudi prepoznali i vidjeli da je to prosto dobra i velika pomoć za sve nas. Mislim da su neke stvari bile mistifikovane dugo godina, a onda su recimo Kaluđer koji je prodao svoj Ferrari ili te neki bestselleri koji su prodati u milionima primjera kao po svetu, doprineli da ljudi shvate o čemu se radi. Mislim, svi mi kažu kao, ima ljudi koji mi kažu bestselleri su bez veze, to nije to. To je primenjena filozofija koja je postojala. On citira Aristotela i Seneku, recimo, i neke filozofe koji su, znači, postojali pre nove ere, samo što je to onako malo uprošćeno i primenljivo da možemo da čitamo u autobusu, da shvatimo neke stvari da nam se razbiste. Prilagođeno na neki način. Tako je, prilagođeno na današnjem svetu. Znaš i sama da klipovi duži od 3 minuta neće biti gledljivi, da je nekako sve brzo, zašto je to tako, to je sad već druga tema, ali on je samo to malo uprostio i mislim da je osvestio ljudi, Luisa Hay i tako dalje, da ne nabrajam, zaista su učinili veliku stvar za savremeno društvo. Šta je ono što tebi danas najviše smeta u međuljudskim odnosima? Dakle, šta je ono što ti najviše fali? Meni najviše smeta iskreno to što nismo otvoreni. I nekako pričam sa drugaricama koje kažu kad mi priđe dečko ja se sklonim ili neću da pričam s njima ko smo u pekari ili u prodavnici. I meni se to 100 puta dešavalo i posle budem kao zašto se to desilo. Mislim da smo mnogo zatvoreni, da mnogo nekako kalkulišemo, da mnogo razmišljamo, a da je poenta u tome da treba da budemo stvarno iskreni i da kažemo šta nam je na duši, ne zbog toga kome kažemo, nego zbog sebe. I onog trenutka kad prestane da nam bude bitno šta te neko misli, onda je vreme da odemo. Ali dok je bitno, onda treba sve da kažemo kako treba. Mislim, nema veze šta je. Ako voliš nekog ko tebe ne voli, nema veze. Biti da je tebi lepo. Ali koliko je to teško? Baš, dakle, zbog medija u kojima radimo danas nekako postoji taj pritisak da devojke moraju izuzetno dobro da izgledaju, da moraju da zadovoljavaju određene kriterijume. Slušamo svakojake informacije, dakle, a trebamo s druge strane da budemo svoji različiti. Pa jeste, ali ja uvijek mislim da možemo da biramo. Znaš kako ide
ide ona, citat na Instagramu, ne trebaju ti veće grudi nego bolje knjige. Da. Tako da kad si svestan sebe, mislim, meni niko ne može da kaže da ja imam 2 metra jer nemam i niko ne može da me ubedi u nešto što nije tako i vrlo dobro znam koji su mi nedostaci, ali znam i koje su mi vrline. I nikad ne bi trebalo da igram na kartu nečega što nemam i da se sad ja tu preko trudim da to postignem što nije moguće, ali ajde da uzmem šta je najbolje od sebe i da prosto to izvučem i da to istaknem. I nekako uvek mi se tako dešavalo da se upravo to što je najlepše kod mene i što ja mislim da je najvrednije kod mene da se svidi drugim ljudima. I uvek kad sam se trudila da budem neko drugi, nikad nispalo dobro. A kako se kažeš iskreno, kako se nosiš u svetu novinarstva sa svakojakim komentarima i sa, dakle, određenom vrstom zavidnosti i uopšte, dakle, sada kada svako neki korak napravi napred, nekako nije svako spreman da kaže bravo. Pa nije, ali s druge strane ima i dosta ljudi koji podržavaju jedne i druge i meni je to važno. I mene podržavaju ljudi koji su meni bitni i vidim da po tome što radim da to ne ulazi na dobar odziv publike i to je dovoljno. Mislim, ima zavisti, ali što bi rekli Sidora Bjelica, čistima je sve čisto. Tako da ja uopšte se ne obazirem na te ljude. A sad, šta znam, ja volim da pohvalim druge ljude i volim da budem pohvaljena od ljudi do kojih mi je stalo, ali ne volim nešto previše ni da pričam o tome. To ja dobro znam kako sam posao uradila. Znači, može meni neko kaže da je to super, ako meni to nije super, nema pomoći. Da. A sad, ne znam, ja nemam problem sa kritikama. Ja sam radila ovde pre 6 godina, 2010. na Avali. I tad su me neki, sad se šalimo na taj račun, kolege su se šalile na moj naglasak, ja njega i dalje nisam promenila, ja i dalje u govoru čim se završi ovo gostovanje kažem patika, cipela, petak, subota. I mnogi su me pitali zašto ne promeniš, kad ćeš da u 2007. si u Beogradu nikad nisi promenila, hoćeš malo da se stabilizuješ, moraš da menjiš naglasak. Ja sam dugo razmišljala i shvatila sam o to da ja nemam razloga to da menjam. Zato što sam to ja. Ja sam sa tim super. Kome se sviđa, okej. Kome je smešno, još bolje. Ulepšali smo nekom danu. Kome se ne sviđa, šta da radim? Ja nisam birala gdje ću da se rodim i biram da ne menjam naglasak. Tako da je to to. A odakle si? Iz Rače Kragujevačke, Šumadije. Dobro. Dakle, od 2007. u Beogradu i nisi želela da prihvatiš taj beogradski način ove govora kako nas to kvalifikuju. Nisam, jer mislim da to nije toliko važno. Ja kad dođem u glavu sobu ili kad dođem ovdje u studio, pričam kako treba da se priča, zato što je televizija i postoje neki standardi kako se šta radi, u pekari se kupuje hleb, ne kupuje se i malin za cipele, znači isto tako pričam normalno na televiziji, ali kažem, nemam razloga da menjam, to sam ja. Promenila sam mnogo navika, dok živim u Beogradu, promenila sam način života i mislim da tako treba, zato što ako dođeš u Beograd, treba malo da nešto naučiš, da se malo išlifuješ, da vidiš neke stvari koje u manjim mestima nemaš prilike da vidiš, ne postoje. Ali sad da menjam sebe i da zaboravim odakle sam došla, to prosto nisam ja. Ali nemam ništa protiv ni nekog ko promeni naglasak. Prosto, ako je njemu neprijatno da priča tako, jer je u Beogradu, nemam nikakav problem sa tim. To svako treba da bude njegova lična odluka. Moja je da ne menjam za sada. Postoji uvek, dakle, bez obzira priznavali mi to ili ne, ta neka tiha, kako da kažemo, borba, najčešće verbalna, između ljudi koji su došli u Beograd i ljudi koji su ovde rođeni. Međutim, i preci tih ljudi koji su ovde rođeni su nekad davno došli u Beograd. Kako te Beograd 2007. godine prihvatio? Dakle, jesi li se osetila dobrodošlom ili je postao neki moment gde si videla kao ej, ajde, vrati se tamo? Pa, bilo je jednih i drugih momenta, ali ja stvarno, godinama mi se dešavalo recimo da mi zaista srce brže lupa kad dođem u Raču i kad vidim ono crkvu na ulazu u moje mesto i mnogo mi je bilo lepo, ali ja, Beograd je stvarno moj grad. Mislim, ja sam ovde rođena, nikad nisam živela, to nije ni važno, ali zaista volim Beograd. I sad mi se isto to dešava kad dođem, kad prođem Bubanj potok. Prosto ne bih se vraćala u svoje mesto, jako volim, idem veoma često, možda i najčešće od svih ljudi koje poznajemo žive u Beogradu, ali ne bih se, izabrala sam neku drugu profesiju, neki drugi način života koji mi ovde prija. Beograd je fantastičan grad, ljudi su ovde super. Ja mislim da to malo više ljudi koji dođu sa strane imaju komplekse od toga kako će Beograđani da ih prihvate. Da su, mislim, to nekako, mi smo u gardu nekad. I mi
nekad biramo prijatelje koji nisu iz Beograda da bi bili slični. Jer je nas možda nekad sramota kad tek dođemo i od naglaska i od torbi, od tegla i od hrane koju nosimo. I to što idemo autobusom, ali to je sve normalna stvar. Ja kažem, sve što možemo, sve što nismo mogli da biramo, koju ćemo porodicu da dobijemo, koje roditelje, gdje ćemo da se rodimo i tako dalje, onda nema razloga toga ni da se stidimo, nije do nas. Da. Šta ti kažu ljudi koji čitaju tekstove? Dakle, postoje li određene zamerke ili pak koje su želje, šta bi volili da čitaju? U principu hvale, nekad im je nedovoljno sadržaja, pošto ja ponedjeljkom pišem svoj blog o svojim nekim temama koje su meni bliske, u tom trenutku imam inspiraciju. Ove nedelje sam pisala o muško-ženskom prijateljstvu jer je moj najbolji prijatelj muškarac i bilo je onako vrlo emotivno i dirljivo. I lep je tekst, nije što je moj, ali stvarno je vrlo blizak. A nekad pišem samo o osjećanjima, ne otkrivam kako je do nekih promjena došlo. Jer nekad neke ljudi, nekad je važno da se dođe do promjene, da mi dođemo do tog trenutka kad želimo promjenu, a nije važno da li nas je ovaj razgovor inspirisao ili ne, ili ne znam, neki udes ili bilo šta. Nekad ljudi žele da vide samo šta je do toga došlo. To je više trač. To je na kraju nebitno. Bitno je da vidimo kroz koje smo mi faze prolazili, kad smo se menjali, gdje smo bili, kad smo plakali, kad smo se smijali i da pomognemo ljudima da se uopšte odvaže da naprave promjenu. Jeste. I da budemo što otvoreniji, kao što si rekla, iskreniji. Sam kraj razgovora, koja su tvoja tri omiljena mjesta u ovom gradu? Tri. Uf, ja volim Beograd mnogo. Volim Knez Mihajlovu, volim Kalemegdan, sad ću ja kažu, eto vidi se da je došla iz malog mesta, centar. Nema vesti, ti se toga ne stidiš, tako da neću da kažu. Super je to. Volim tamo Njegoševo i taj deo Vračara i to, da. Šta znam, volim Dušanovac, ja sam odatle pa šetam svako veče, Ustanička, Šumice i tako. U principu, poenta je da je duh Beograda nešto što nema cenu i da je to nešto gdje se ti osjećaš kao svoj na svome, bez obzira da li si u Borči ili na Miljakovcu. I to je nešto što treba čovjek da bude svestan. Kažu kao, nema metroa, nema ovoga, nema onoga, da li ta atmosfera u Beogradu je nezamenjiva. I mi možemo da napravimo svoju atmosferu gdje god da smo. Hvala puno, Ružice, i puno uspeha u daljim koracima u tvojoj karijeri. Hvala ti mnogo. Također.